Na ranču Ivice Racanovića Česmin Do u Bačincima ove subote održana je privredno-turistička manifestacija Sremski ručak čobanski. Ove godine po 12. put okupili su se ljudi koji vole životinje, dobar zalogaj i druženje da na ovom mestu zajedno doprinesu organizaciji i raznim aktivnostima ulepšaju dan svim posetiocima. Manifestaciju je zvanično otvorio predsednik Skupštine opštine Šid Tihomir Stamenković, a pozdravne reči uputio i predsednik mesne zajednice Bačinci Đorđe Stević. Molitvu Gospodu za zdravlje i napredak stada i odgajivača stoke uputio je protojerej Stavrofor Đorđe Hadži Volarević, a potom su pušteni golubovi mira iz odgajivačnice Radeljević. Sve je manje snaga u selu koje spremne da se angažuju. Finansijski se čak može lakše rešiti problemi nego što se može organizacijom problemi. Tako da smo to organizovali. Šta će biti sljedeće godine, pesimista sam. Koliko ima ovaca i koza na izložbi stoke? Pa tu ima praktično najviše do sada što smo imali. To je najteži deo organizovanja manifestacije, što to treba u tovar stoku, negde tamo ko zna. Imamo ljude, recimo danas iz Kovilja, on je krenuo noće su neko doba, donesti, utovariti tamo, dovesti, istovariti i tako dalje. Ali imamo, tu ima 10 boksova danas, znači 50-60 ovaca različitih pasmina, ima 3-4 pasmine. Tako da s tim delom izložbe smo zadovoljni. To je u stvari treba bude i glavni deo izložbe zajedno s ovim kuvanjem, jer to je opet malo relaksacija za ljude da se otpuste i tako. Da li ima možda novih nekih ljubitelja koji su spremni da se bave kozarstvom i ovčarstvom? Pa ima, ali suština je u tome da je to ekonomska opravdanost pod znakom pitanja i dan danas, iako je to nešto kao cene stočne gore, ali i cene žive stoke, što kaže jaganjaca, ali i cene hrane stočne, tako da koliko ja čujem, ja baš nemam sve informacije, jer sam tu svak dan salašu, da je velik broj ovaca u ponudi za prodaj, po bagatelnim cenama. Da li... Čak i u matičare se prodaju za male pare. Da li ste vi kao domaćin ove manifestacije zadovoljni? Pa, ja sam zadovoljan prvo što nas je poslužilo vreme. Da je vreme kiša, što je bilo prošlu nedelju, na primjer, ne bilo ništa od toga. Za poseta čini mi se da je dosta slabo, skromno je to, ali čujem i dalje. Selo je znači prazno, okolina vi ostalo znate, možda je bolje od mene. Tako da, ja sam u principu, sve ono što smo planirali u programu manifestacije će se održati, jel? Tako da s te strane moram biti zadovoljan ovaj. I da će se manifestacija održati. Kako bi manifestacija bila što atraktivnija, svake godine se na njoj organizuje smotra i defile konjskih zaprega. Ove godine na njoj je učestvovalo 7 zaprega. Mi svake godine redovno to pratimo i pozivaju nas i napravimo jedan defile konjskih zaprega. 6 je stiglo, još jedan sad doći iz Kuzmina. Ima nas Panić Pera iz Bingule, ja iz Adaševaca, zatim iz Bikića, Križić i Šećarski brane iz Berkasova, oni su parili, a to su jedno smanjili zapregu. Ima dvojica iz Bačinaca, Palo i Dušan i Lazarov Slaviša i Zoran Šnajderov iz Kuzmina. Koliko se rado odazivate ovakvim manifestacijama? Pa vidite, ja već jedno 8 godina redovno dolazim na, ovo je ja mislim 12. po redu, 8 godina redovno dolazim sa zapregama. Bilo nas je kada se bilo dvojica, trojica, ali ima nas koji baš redovno učestvujemo i ja mislim da je ova, za ovaj naš deo Srema jedna lepa manifestacija koja se održava u, kako da kažem, u prirodi, u ataru i da ima volko posjetilaca. Za zabavu posetilaca organizovana su razna i zanimljiva čobanska nadmetanja. U petoboju za žene najbolje su bile članice udruženja žena iz Gibarca, a kod muškaraca Đorđe Lazarov. Najbolji sremski ovčiji paprikaš skuvao je gost iz Kovilja, a u kategoriji dece koja su trčala u džaku pobedu je odneo Ognjen Novaković iz Bačinaca. I ove godine za vizuelni efekat i estetiku na manifestaciji koja inače promoviše gajanje koza i ovaca, bile su zadužene žene iz udruženja naše opštine, koje su po ko zna koji put uspešno odgovorile postavljenom im zadatku. Koliko je žena danas učestvovalo u pripremi ovog prelepog vašeg štanda? 5 žena je učestvovalo, mnogo ih je zaposlilo se u Bošu, u Pilićaru i mnoge nisu mogle da dođu, ali je mi jako žao. Da. Šta ste sve pripremile za danas? Najviše nam je pomogla Obradović Mirjana, sve ove kolače je popekla, sve.
i pripremili smo voće, stolnjake. Gospođa Mirjana je majstorica za peglanje, štirkanje i pranje. Ona to ne može ni jedna u Bačincima da uradi što ona može. I ona nam je glavna, ona je moja glavni zamenik. Dobro, da li su se žene rado odazvale pozivu da učestvuju na ovoj manifestaciji? Sve su se rado odazvale, ali eto, sprečene radom nisu mogle da dođu. Pored koza i ovaca, posetioci su imali priliku da vide i izložbu konja i magaraca. U kulturnom delu programa učestvovala su deca folkloraši sa raznim spletom igara, a nastupile su grupe iz Bačinaca, Višnjićeva i Kuzmina. Jednom rečju, bilo je tu za svakoga ponešto. Sve u svemu, uz dobar zalogaj, kapljicu vrhunskog vina i muziku uživo, za sve koji su došli da obiđu manifestaciju, zabava je bila zagarantovana.